I pozdrav svima ljudi, evo nas na Old School kanalu, danas igramo Minecraft preživljavanje i kao u prošloj epizodi tu je sa mnom moj drug. Jeste, i danas, ja sam vidite Pandaman, danas kao što sam rekao igramo Minecraft preživljavanje i možemo da počnemo. Ajmo. Idemo, letimo. Znate da smo u prošloj epizodi bili rastorili kuću, sad smo je malo popravili. Što lažeš ljude, nismo ništa pipnuli. Tu ti malo da foliram da smo popravili, iako je ovo krasni dan. Oh my god, što je podsjećaš sad na Ćaleta muđinu. Ljudi, baš smo se obradovali, uskoro će noć. Uskoro? Yes. Kužano, dođi Mislim vidi. da je ovo moja, Vidi mislim da je ovo moja ruka od opre. Pa viš da ništa nisi popravio. Jedno samo hobotnica se vrlja. Ali smo ništa popravili, zato smo i razbio prozor ovaj u prošlom. Ja razbio prozor. Ti lično. Ja? Ti. Nemoj da lažeš. Sad ću ja to da popravim. Evo, upravo ću da ga popravim. Popravim. Dobro. Ajmo idemo da kopamo, hoćeš? Ajde, kopamo. Nećemo tamo. Hoćeš ovdje da sam ja već bio ono započeo? Gde hoćeš? Aj, ovdje ćemo već probijemo onu moju ruku. Aj. Ja sam pao ki zvezda. Ki zvezda. Jes. Tako. Aj sad. Čakaj, Stani da se ti. guraš. Nemaš tamo ništa. Imam jednu bak. Ajmo odavde kopamo kad dole va. Ajde ovdje kopamo. Di? Idemo ravno dole. Aj. Alo, Aj, ja moram kopaj. negdje. Moram ja kopat negdje, ja ću vam. Pa ti kopaj ovdje pored mene odmah. Kopaj ti tu, ja ću ovdje. Evo kopamo ovdje kroz sredinu ovako. Oh my gosh, koliko nam treba da se dogovorimo da kopamo. Dušane, kopaj ti negdje, ja kopam drugdje. Biće ono čudno, nećemo moći da iskopamo ništa. Što sad zatvaraš? Oj, ajde. Ajde. Vidimo se dole. Vidimo se dole. Odmah ja ruda metala. Oh my. To je ovo sunce ti šta ga metala. Mentalo sam. Tebe baš ono... Ljudi, ja ću se obogatit ću se metalom. Nego... Imaš ti baklje? Imam. Pa imaš neku za mene? Čekaj. Ujebem ti metal, gle šta ga je. Šta ga je? Ja sam ubao rudnih metala. Ja sam ti uzeo jedan. Nemoj se ljutiš. Daš mi grad, evo ti. Daj mi jednu, da budemo fair. Izvoli. Pošto sam imao 6, pa da mi daj jednu to. Koliko možemo Da kopati? ja znam da se prži ovaj mental. Da se prži. Jes. Stavi ga. Tutorio sam ga. O, koliko si ti rupu napravio. Ja tek na početku. Jelo? Ja bio zauzet mentalom. Ja kad sam bio mali, mene su zvali rovokopač. Oh my god! Pa je, Našla sam zlato. šta će nam, ne treba nam zlato. Kako što će sam zlato? Šta će nam zlato? Bolje mentalo sam. Meni treba zlato. Kad budeš ispržio mentala... Evo ga i mental. Kad budeš ispržio metala da dođemo da iskopamo zlato, pošto ne možemo, ja mislim s ovim. Našao sam Ravim! Oh my god! Oh my god, upao si u moju rupu.
Oh my god, u mom kopanju si. U tom sam kopanju. Jeste, u mom rudniku si. Gle kakav revin, koliki je ne mogu da učitam. Oh my god. Vidim tvoj revin, jebote revin. Gdje ga vidim? A, vidim ja tebe, proviri tu. Dođi da te vidim, dođi. Proviri tu. Gdje si? Evemer vidim na revin, proviri. Pa, jesi gore ili si dole? Dole, proviri. Evemer, Skroz dole. pogledaj dole sad ispred tebe. Jao. Ja vidim gore. Jednoga, mentalos, idi desno gore, pokupi mentalos. Kad nema ništa, nema mobova. I Evo ga ti, i gore mentalos. ja nemam kramp. A, gore mental. Je ti to ispo mental? Je. Čuvaj se veštica. Voda, slepi miš. Hoćeš ti da siđeš skroz dole pa da skupiš onaj mental. Koji bre mental? Dole. Aha. A ko će da skupi onaj mental gore? Ja predlažem da ja idem gore, a ti idi dole. Ja idem gore, ti ideš dole. Ne može bre, ja ovo nemam kramp. Da. Pa ja imam, ja htio da ti ga bacim. Aha, uvatio bi ga, znaš kad. Jeli je se prži tebi onaj mental? Prži se, prži. Taman da ja imam... Prijatelju moj, mislim da bi trebaju baklje. O, šta metala, majko moja. Ček, ja rastavim ovaj moj da se peče. A ja da uzmem da napravim... Kevram. Tako. Nije. I ovo je ostatak metala da vrnem ovdje, da ga ne bi... Oh my god, gdje da stavim sad ovaj metal? Ako izginem, će da bude gadno. Imaš dole kovčeg. Gdje? Je ovdje? Aha, to je taj gad. Tako. Ajmo nove pohode. Skroz gore. Uzeo sam ja zlato. Samo 2 zlata. Taman meni za mač. I otišao dole. Ja volim zlato, samo zlato. Ima neka pesma zlato. Upašćeš u lavu, zlato. Neću. Sad ću ja ovako spretno da se spustim. Iako vam ugalj, treba će nam. Treba će nam ugalj. I onako ga nemam. Ugalj nam uvek treba. Oh my god. Ivica. Samo se pazi, čuo sam malo pre vešticu. Sad ću ja to da obezbedim. Ovako. I držim shift, držim. Polako te gre. Poginut ćeš? Neću, me vidiš? Vidim te. Kako da si vidio Aždaju, a ne mene? To sam bio ja. Šta je bio? Pa to sirao sam te odre. Dole, aha, dobro je. Oh my god. Tačno mi dođem da skočim. Skoči. Gle šta Od metala, šta je ovo? Dule, idi lijevo. Tu pravo, idi sada dole. Ispod Dole. tebe je tačno metal. Gdje ćeš tu? Iza tebe. Ovdje, tu. Ma bre, ispod te... Gore je metal, vidiš ga. Kopaj do njega. Vidim ga sad. Ček, ja Ajde, padaj, neće ti ništa biti skinuti jedan health. Ovako, zatvorim lavu. Lava, buđ. Lava, buć.
E to, zatvorio si tačno onaj koji meni treba. Treba i meni taj. Čekaj, šta je sad ovo, nema Pojde lava, crkni. crkveni lava. Ne može lava da umre, Dušane. Nije ona živa. Šta ti je? Zaval da se potpali. Još zlata. Skeleton! Gori, to. Dobro je. Je li imaš ovaj, kako se zove, crafting? Kod tebe? Ne, crafting. Ali će da bude. Znači opet ja moram da pravim. Napravio sam ga, nemoj ih praviti. Dobro. Čuje se ovo. Skeleton, majko. Uplaši se, preseče me Jel ko žilete pes? ko žilet. Igor. Jeli bre, koliko mi snimamo ovaj video već? Nema pojma. Jesi primetio ti da svaki put kad mi preživljavamo naletimo na ravinu? Ne veze, ajde. Nama bolje. Pa da, to ti kažem. Evo ti ga ovdje uglalj. Eto ga uglalj. Jel u vodi? U vodi. Jebot, ne znam za koliko da se potpalim. Dosta i ti ko hepa kockica. Sad zovemo. Vega i ovaj džabalebaroš zombi. Ajde, potpali se džabalebaroš. Gle, prođi. Zapalio se. Tata spalio ženku i oladio se. Oladio se. Sad će on opet u lavu. Ode čovek. Ćao. Izgore. Obsidijan će nam trebati. Jes. Ti misliš da ja odavde ovo kopam? Ja ne mogu da... A? Šta ti je? What the fuck, koji zvuk? Evo ne! Duša... O ne! Nemoj druže, nemoj... Jesi vidio šta sam uradio? Najveću glupost u Minecraftu, oh my god! Bukvalno... Ne želovati, ljudi... Dosta ti prekini te zvukove. Ja, brate, kopam ispod sebe i upadnem u lavu. Ljudi su lepo rekli da se nikad ispod sebe ne kopa. Oh my god, ali sam imao pretpostavku da će to biti lava. Šta sada radim ako... Sad pretpostavku. Kad si trko. Joj. Brate, koja sam ja budala? Izgubio sam sve Joj, bože! Da si izgubio? Mental. Zlato. Mentalni kramp. Blok sam imao, onaj stek sam skoro imao mentala. I sve sam ja to izgubio. Sve bolje od boljeg. Sve bolje od boljeg. Da li da prekinem ovdje epizodu, pošto vidim da me neće nešto. Ljudi, čekaj da se... Da se saberem, jel? Jest. Sad sam došao na ono tvoje mjesto gdje si bučno. Ljudi, evo ja gorim i to bi bilo to od druge epizode. Vidjeli ste kako sam ja to glupost uradio. Sad će me izglabati vjerojatno neki zombi, ali nema veze, pošto i onako nema šta da izgubim. I tako to bi ljudi bilo to. Ja idem kod mog druga da dobijem batina jer nisam bio dobar. What the fuck sam sada rekao, ali nema veze, to bi bilo to ljudi od ove epizode. Vidimo se u sljedećoj. Goodbye. Pozdrav!